Slobodan Bobo Ivanović je umjetnik nemirnog duha i beskrajne mašte. Ovaj avanturista i pustolov se prije gotovo 3 godine iz svog ateljeja na Petrovaradinskoj tvrđavi zaputio u Ujedinjene Arapske Emirate. Tamo, osim ostalog, sprema veliku izložbu na kojoj će biti prikazani najvažniji ljudi i simboli ove zemlje. Interesantna su iskustva. Znači, ja sam otišao, trebajući da se vraćam ponovo za Ameriku i Karipska ostrva, i ispalo je to da odem tako za Emirate. I ja sam očekivao da je to kao svuda do sada po svijetu gdje sam putovao, međutim, nije baš tako. Ipak se radi o jednoj totalno drugoj civilizaciji koja zaista nema veze ni sa Evropom, ni sa Amerikom. To je drugi jedan svet. Zaista država je jako uređena, sve je pod kamerama. Oni su vrlo striktni, ozbiljni, njihovi šeici su jako obrazovani ljudi, svi su završili po par fakulteta i govore po par jezika. Međutim, da je lako doći do takvih ljudi, apsolutno nije lako. Ja sam mislio to je kao svuda, mogu doći do bilo koga, međutim nije tako. Imao sam jednu krizu posle godinu dana kad sam se tu sa nekim mojim mentorima nešto pokarabusio, kako se to kaže po našem, i imao sam jednu krizu da bi se možda i vratio. Međutim sam onda sam sebi rekao, a što si onda došao, Bobo Ivanoviću? Počeo sam da radim na tu tematiku u čast velikog šeika Zaida, Muhameda. I to je jedan, da kažem, to će biti jedna vrlo ovako, da kažem, specifična izložba na tu tematiku, jer tu će biti taulja velikog formata, galerijskog od 2 metra sa 120 njihovi portreti i plus portreti jedno 50 šeika u Leonardovoj tehnici, to je sepija, crtež kao tuš i pero, samo sepija i pero palavirani. Bilo je malo teško doći do njih, međutim, taj moj specifičan rukopis i rad ipak sigurno je izazvao jako puno pažnje među njima. Tako da sam o meni već naveliko znao u Emiratima i imao sam priliku da upoznam i da budem njegov gost kod šeika Nahjana, koji je nekad bio i ministar kulture. I kod mnogih drugih šeika sam već otvorio vrata, međutim do onog glavnog, nažalost, još nisam došao. Ali ima nade. Uvijek nada postoji. Bitno je da se slika, da se radi. Ovo 3 godine već kako sam u Emiratima i da bi zaokružio taj ciklus, pa treba će mi još 1 godinu dana upornog rada. Međutim, znaš, sve bi to bilo lakše kad bi imao čovjek nekog mentora, pa da ne moraš da radiš tu komercijalu. Međutim, od te komercijale se, nažalost, živi. Troškovi su tamo dosta veliki. Nije lako živjeti u Emiratima, pogotovo ne kao umetnik. To je jako teško. Izuzetno teško. Mnogo teže, verujte mi, nego u Evropi ili ne može da se uporedi sa Amerikom, gde ja odlazim i toliki niz godina i gde sam zarađivao lepo i dolazio kući. Evo, sada nisam bio od marta prošle godine. Tako da ja ne odustajem u svakom slučaju. Izložbu koju priprema u Emiratima će pratiti specifičan katalog koji može imati i funkciju turističkog vodiča. Taj katalog neće biti običan katalog. Ne planiram da napravim izložbu sa katalogom, nego izložbu sa knjigom. U kom smislu to mislim? Pa u tom smislu što ću, pored tih fotografija, tih šeika, gde se vidi fotografija po kojoj sam ja radio portret, izabrao sam uvijek najbolje fotografije koje sam mogao da nađem na internetu. Biće
ko je dotični gospodin, da ne kažem šejk, šta je on, na kojem položaju, koja je njegova funkcija. Zatim to će biti na arapskom, engleskom i srpskom. Međutim, ja sam počeo sa izložbom, ti se dobro sećaš ovde, u mom ateljeu. Počeo sam na tu tematiku i te slike da radim, a nastavio sam sa radom tamo. Z kojeg razloga? Jako je težak put transporta slika, nažalost, odavde do tamo. Tako da onda sam rešio i da ostanem. I onda ta knjiga u stvari bit će opis o svakom šejku i bit će kao neka turistička više ponuda. Jer tu će biti boravci po luksuznim hotelima u kojem sam ja boravio, kao što je Baba Alcázar. To je hotel od marokanskog kralja i šejka, jednog od Zaidovih sinova. Onda Westin hotel, gde sam isto boravio, pa onda na Jasuka sam izlagao za vreme Formule, gde sam dobio, nažalost, nisam teo da prodam sliku šejka Zaida za $900.000. To je snimila njihova televizija, to je bilo i ovde prenešeno. Ja sam tražio 1 milion i ne odustajem od svoje cene. A onda će biti i opis, ne samo gde sam boravio, nego i ti moji kroki, crteži koji su nastajali. I onda ću raditi još 2 mape, to će kad se otvori knjiga, biti kao 2 mape Abu Dabija i Dubaija, ali tu ću da uradim mape kao što su nekad starinske mape bile. Tako da u stvari neko ko poseti Abu Dabi i Dubaji, ne bi mu trebala navigacija da dođe od tačke A do tačke B, nekih kao što su hoteli, ti njihovi luksuzni marketi, mislim, znači lokali, klubovi i tako dalje. I onda ti crteži koji će biti još unutra propraćeni, neki kroki, to će biti više jedna kao i možda i turistička ponuda knjiga. Jer do sada ipak, po mom, jednu izložbu ovako u Emiratima niko nije spremio. Novac mi više nije bitan, da ti budem iskren. Da li ću prodat, da li neću prodat, koje ću pare zaraditi, apsolutno me ne interesuje. Interesuje me, i to je sigurno da će ostaviti jedan jak pečat, da je jedan srpski umetnik, poreklom iz Crne Gore, koji voli Lovćen i ovu Petrovaradinsku tvrđavu kao Lovćen, ostavio jedan pečat u Emiratima. I to je u stvari moj projekat. Da ostavim jedan pečat, da se zna da je jedan crnogorsko-srpski slikar ostavio nešto u tim Emiratima. Dakle, to je moj program koji će se verovatno realizovati krajem sljedeće godine za najveći njihov eksport. Su oni tamo sada najviši značaj daju tome. Nažalost, ova korona je sve to malo pomerila. Smatram da ću ipak izazvati onako jedan deo pažnje onih koji treba da izazove. A moj uticaj tamo, eto koliki je, ja sam uspeo da okupim recimo ambasadore iz regiona gde je bilo 12 ambasadora na jedno ostrvo Moon Island, čiji je vlasnik sultan, kalifin sin, koji inače trebao da bude prestolonaslednik, ali mu je brat Muhamed zauzeo tu stolicu. Znači, on se odrekao te krune i živi čovjek svoj život, ali to ostrvo Moon Island na koje sam ja odlazio godinu, tamo sam ispremio, organizovao 2 likovne kolonije do sada i tamo sam pozvao ambasadore iz regiona. Posle su došli i ambasadori iz Evropske unije da bi prokomentarisali i rekli: Bobo, pa ti si najveći ambasador. Ovo niko nije uspeo da okupi ambasadore, a da nije po političkom protokolu. Koji je ovo cilj? Moja rečenica i odgovor bio ambasadorima, pogotovo je zato bio strašno zainteresovan za takav odgovor ambasador Turske i ambasador iz Albanije. Nije im bilo jasno da ih neko okupi 3 dana, da dođu sa svojim porodicama, svojim decom, da imaju spavanje, jelo, piće, sve besplatno. Nije im bilo jasno koji je to projekat, kakav je to moj cilj. Ja sam izneo jednostavnu rečenicu da
takvi ljudi, kao što su ambasadori svojih zemalja, da treba da se druže, a ne samo po protokolu šta im njihov državni vrh kaže, pročitaju i okrenu se i odu. Od tada me zovu ambasadorom u Emiratima. Međutim, ipak najbolji po mom ambasador je sigurno naš ambasador Stanimir Vukićević i ovom prilikom ću ga pozdraviti. To je čovjek sa dugačkom karijerom. Ja njega znam iz Sarajeva pre 30 godina dok je bio ambasador, bio je on i u Rusiji, u Hrvatskoj i tako dalje. Divan jedan čovjek, plemenit. I ja sam čak i što me on zamolio da organizujem jednu izložbu prošle godine na temu sa naših prostora. Tako da sam izložio pejzaže sa naših prostora. Bilo je uspešna izložba, prodajna, fino je bilo druženje. I eto, to je otprilike, sad sam radio za njihov najveći aerodrom sad koji se gradi u Emiratima, u Abu Dabiju. Radio sam od maja do sada, dok sam došao pred nedelju dana kući malo, jer nisam bio od marta prošle godine. Radio sam neke murale velike, po 8 metara, s 5 metara. I to je ostavilo već nekog pečata. Radio sam te murale i za Bab al-Kasar i sad trebam za neko ostrvo, Nur Island i tako dalje. Jer kažem, nažalost, to je komercijala, od nečeg se mora živjeti da bi mogao čovjek da radi pravu umetnost. Eto, to ti je naša sudbina, nas velikih možda umetnika. Centralna figura je naravno bio portret šejka Zaida, a onda tu je bilo, da ne kažem, 50 vrsta različitog pisma ispisano i onda na jednu stranu je Abu Dhabi i Dubai, a na drugu stranu je New York. U stvari, faktički je zastupljena Amerika i Emirati. Tu je i kip slobode i onaj čuveni most i hamburgeri i taksi žuti, vamo palma u Dubaju, onda u Abu Dabiju, sve te znamenite zgrade i to vrlo onako nabijen jedan mural. 8 metara je dugačak sa 4 valda, koliko se sećam. Dosta je rada trebalo na tom muralu i šta mi je najteže palo, da ti budem iskren, što kaže moj drug, jedan moler, kaže, Bobo, ja sam moler, ja ne mogu da izdržim 2 sata na molerskim stepenicama gde sedim, a ti si po 8-10 sati uspio da izdržiš na građevinskim merdevima. Dakle, nije bilo lako zaraditi taj dinar, verujte mi. Namučio sam se i da ne kažem napatio, ali u redu. Onda sam ispisivao neki stup tamo, pa onda neke ribe sam slikao na keramici i ostalo je sada da odradim još nešto kad se vratim, a onda nastavljam naravno dalje sa ovim projektom oko izložbe, jer to mi je glavni cilj. Svoju izložbu Ivanović planira da održi na velikom Expo skupu u Emiratima. Ovaj događaj je, kao i mnogi, zbog pandemije pomjeran. To je trebalo da bude u stvari ove godine, da nije bila ova korona i ta pandemija. To bi bilo sad realizovano. To će biti između Abu Dabija i Dubaja. Prostor jedan koji je fantastičan da se gradi, gde će biti zastupljene sve zemlje sveta.
Bobo Ivanović je strastveni ribolovac. Mušica je zabacivao na svim meridijanima. Ribolovačke priče mu ne trebaju jer ima dokaze na fotografijama. Fantastičan je ribolov, a ti znaš da mi nije ribolova, ja bi se već davno vratio, jer ja sam često u svim svojim gostovanjima, po emisijama raznih, uvek rekao da je ribolov sastavni deo mog života. Jer da nema ribolova ne bi bilo slikarstva i obrnuto da nema slikarstva ne bi vjerojatno bilo i ribolova. To je deo mene kao i ta alternativna medicina s kojom se bavim i eto, i čak i tamo su me pronašli i tamo sam radio neke tretmane i tamo sam se zapazio po tome, ali uglavnom ribolov je više nego dobar i tu su barakude, kingfish, queenfish, travali, interesantan i što je najinteresantnije, pošto znaš da sam ja u tom fly fishingu, koji ipak malo se različite od varaličarenja i ovog drugog sportskog ribolova, prvi put su vidjeli fly fishing i onda se okupe, to dođe, ljudi snimaju te kamerama, telefonima, show program, kad vadiš neku barakudu ovako iz vode, ona izleće, i onda je uhvatiš, naravno slikaš se, poljubiš i pustiš. To je njima bilo nepojmljivo. Znači, jedan dan, sećam se vamo, prema Marina Molu i tu sam dole sišao i sad tu se na mostu okupilo, par stotina ljudi. To je bilo navijanje strašno i onda su me pitali zašto puštam ribu. To njima nije bilo jasno. Zašto pustim ribu kad uhvatim, jel? Taj dan sam možda imao sreće da sam uhvatio preko 20 barakuda. Jedna je bila, boga mi, lepa, preko 2 metra. Ogromna, ovako da nisam vidio već. I to mi je bilo jako interesantno kako ja taj fly fishing lovim, te streamere koje ja pravim, to mi je bilo. I onda sam išao i sa sinom od šejka Taknuma u ribolovi sa njegovim jednim jako dobrim drugom. Oni se smatraju kao profesionalci u ribolovu, jel? I onda njima ništa nije bilo jasno kad su doživjeli moj ribolov. Znaš, viču, ti si genije, ti si car, ti si kralj, Bobo, i tako dalje. Tako da je to bilo jako interesantnih ribolova sam imao i sad sam trebao da kupim neki brod, pa sam odustao, pa ću sad verovatno kad se vratim, baš zbog ribolova. Pa ću malo da pozivam prijatelje iz celog sveta da dođu tamo neku destinaciju, da probam da otvorim i s jednim prijateljem. To će biti interesantno, isto deo priče.